A možda niste znali, ali u Denveru postoji Srpska pravoslavna crkva Svetog Jovana Krstitelja. Bilo je vrlo živo za Uskrs, a sveštenik u crkvi je protojerej Radovan Petrović, koji je inače iz Ljiga. Saznajemo i da je to bila jedna od prvih lokacija koju je Nikola Jokić posetio kada je prvi put došao u Denver. Iz Denvera izveštava Aleksandar Žigić. Srbi iz Denvera i okoline okupili su se na uskršnjoj liturgiji u crkvi Svetog Jovana Krstitelja, jedinoj u ovom gradu i šire okolini. Odlično je bilo na Uskrsu, svi su došli da proslavimo malo. A neki ljudi što ne poznajem, ali danas smo se svi upoznali. Koliko ima danas Srba u Denveru, se zna? Pa mislim, 300 porodica, 400, možda sad i više. Lepo i radosno, kao i svuda u našim crkvama. I bilo je dosta ljudi i radujemo se ovom velikom prazniku i dobro nam došli. Ko dolazi na uskršnju liturgiju ovde u vašu crkvu u Denveru? Pa s obzirom da smo mi jedina crkva ovde u Denveru koja služi ujutru liturgiju u 8 sati, ima dosta i Srba, Amerikanaca i drugih nacija koji ne mogu da stignu na te ponoćne liturgije, tako da ima raznih ljudi, ali najviše Srba, naravno. I u crkvi smo zatekli puno ljudi koji su imali razne kontakte sa Nikolom Jokićem. Došao sam u Texas da igram na koleđ i tako i niče igrao sam sa Jokićem u Vojvodini, kako u Vojvodini, kad sam imam 15 godina, eto to je jedna zanimljiva stvar. Kako je igrao onda? Pa nisi mogli da ga čuvam, mislim, mogao si da mu daš koš, ali nisi mogao ovaj da ga odbraniš. Kad god te neko sad pita odakle si, svi znaju gde je Srbija, šta je Srbija. Jer Jokić igra u Nagecu. Nikola Jokić sam vidio odmah drugi dan posle drafta kad je potpisao ugovor sa Nagecom. Trojica visoki ljudi i dve žene dolaze i sad ne znaju, ja ne znam ko su, pitaju za sveštenika. Pitali su me da li može neko da nam otvori crkvu i da li je sveštenik tu. I to je najstariji među njima. Ja tada nisam bio svjestan da je to Nikolin otac. Kako izgleda Uskrs za Srbe u Denveru? Da li se razlikuje od Uskrsa u Srbiji? Rekao bih, ni malo se ne razlikuje. Ono što je u današnje vreme interesantno je da se srpske pravoslavne crkve mogu naći u mestima da ih ranije nije bilo, kao što je upravo ovde u Denveru. A Denveru se inače sve više čuje širom sveta, upravo zahvaljujući momku iz Srbije, Nikoli Jokiću. Specijalno za RTS iz Denvera u Koloradu, Aleksandar Žigić. Eto šta sve možeš u Denveru kad si Nikola Jokić. A ne znam da li je bila u Denveru, ali je likovna umetnica Danica Veselinović, zahvaljujući kaligrafiji i slikarstvu, obišla najneverovatnije tačke na svetu. Nedavno se vratila sa Mauricijusa i veliko mi je zadovoljstvo što je stigla i do nas. Danice, dobroveče, mnogo vam hvala što ste gošće emisije. Dobroveče, zadovoljstvo mi je. Evo, videli smo sada prilog kako je u Denveru proslavljen Uskrs. Da li kaligrafija po kojoj vas sada svi najviše prepoznaju može da bude primenljiva i na ukrašavanje uskršnjih jaja? Može i tekako. I mogu vam reći da su moja vaskršnja jaja postala specifična kao i kaligrafija koju radim upravo iz razloga zato što vaskršnja jaja šaram kaligrafskim perom.